Kačarevac Dušan Kondić jedan je od retkih koji čuvaju svinje i to mangulice. Kačarevac Dušan Kondić jedan je od retkih odgajivača svinja rase mangulica. U svom oboru ima uvijek svinje ove rase. Odgajivača mangulica o kojima se mnogo priča je malo. Dušan posao obavlja na najbolji mogući način. Mangulica datira još iz 19. veka. U vrijeme knjaza Miloša Srbija je bila veliki izvoznik svinja. Kada je Miloš u znak zahvalnosti poklonio svinje rase Šumadinka mađarskom grofu Jozefu Aršiđuku, na grofovom imanju Šumadinka je ukrštena s mađarskim rasama i to je dovelo do stvaranja nove rase po imenu mangulica. Mangulica je rasa sporog prirasta i relativno visoke konverzije hrane, ali ima izuzetne prednosti u odnosu na druge rase. Otporna je na bolest i stres, uživa u blatu, ima skromne prohteve za hranom. Dušan Kodić sve to zna, ali uživa u odgajanju mangulica. Ja sam to počeo da se bavim ima više 15 godina i više, ali nisam dao to na javnost, to je uvijek sve sam to prodavao kući i tako. Prošle godine sam nosio isto tamo na izložbu, bilo prepošli godina, ali nisam dobio nagrade i to. Evo sad smo dobili nagradu za slaninu, najbolja slanina od mangulica i tako da ja sam mislio da imam sad 12 krmača i 2 vepra, umatičene su ta, i pa sam mislio da proširim makar jedno na 50 krmača i jedno 10 veprava najmanje da imam, tako. I lake su za hranu i to, isplati se da se čuva. Jesu da malo prase i to, ali opet kad čuvaš više, znači jedno 50 krmača po 5 prasića, to bi bilo 250 prasića. I pa sam mislio makar da se bavim sa tim. Jel isplati se i i lako su za hranu. Ne treba da im praviš prekrut, ne treba ništa. Samo daješ im ovako, evo ja dajem kukuruz, buklip, žito, ovas, pšenicu, ječam. I i to ne dajem prskanu, da, znate, ja sve to kopam. Kopa se, recimo, kukuruz, i to se baca njima da jedu. Žito isto ne prskam, ni ovas isto, ni njega. Tako da jedu neprskanu hranu i ne mogu nići opšte. I tako da sam riješio da proširim to na veliko. Pa da vidimo kako će da ide. Posla s mangulicama ima dosta, međutim to ne smeta Dušanu da je svakodnevno sa svojim krdom koje karakterišu duge kovrđave čekinje koje prekrivaju čitavo telo. Ja mislim koliko znam da u opštini Pančevo da smo mi jedini odgajivači mangulica i da su umatičene mangulice nego kod nas. I to ja sam prodavao i drugima tu, našim sam prodavao jedno po 2-3 komade. I ovo sve je išlo dalje, recimo, prodavao sam Vršac, Padina, onda Pančovu, Jabuka, prodavao sam isto Novi Sad, prodavao sam dole isto kod Bečaja tamo, isto snosili ljudi, kod Vršca tamo, veliko središte. Jedni su mi tražili i za Rumuniju da nose, i ali nisam njima prodavao, pošto sam tražio na veliko. I tako da sam se rešio da bavim se sa tim, pa ako bude sreće da Bog da to napredi, da ide to, pa će da vidim ako država reče da daje nam po 10.000 po krmači ko se oprasi. I onda tako, a za ove rećemo od 34 kila po 5.000 i za veprave. Pa da vidim ako da to bude sve regularno, da se to, evo sad je to umatičeno i oni su skupi. Rećemo ja sam plaćao, po 5 evra sam plaćao kilo prasitne žive mere. A recimo debele su po 3 evra. I onda ona malo napredi. Isplati se da se čuva. Samo ljudi neće da se bave s tim. Recimo one su agresivne kad se prase i to. Jel hoće na čoveka da udari. Jel to je ukršteno sa divljom svinjom. A ja sam to čuvao tamo isto u Bosni. Moj otac čuvao, pokojni deda isto i on čuvao to. Ja sam odvoliko kako naš unuk. Mi smo to tamo čuvali ga ili bavili se sa tim. I tako da sam i ja to hoću da sad prenesem, recimo, na mog sina i on nek se bavi sa tim. Pa ja mislim da neće to da propadne, jer hrana se uvijek traži zdrava i mi to možemo da proizvodimo. Bez obzira što su mangulicama prohtevi za hranom skromni i što traže raznolikost u ishrani, odgajivači ističu da posao s mangulicom nije težak ukoliko se voli. Težak je to posao, ali mora da znaš da radiš sa njima.
praksa mnogo znači. Recimo ja od male noge smo to bavili se tamo u Bosnu gore. Ja sam otuda sam došao sam tu 30 godina. Isto radim u zemljoradnička zadruga Klas, Kačarevo i tako. Mislim, pa nije to baš tako težak posao ko je naučio da radi i to. Jeste da si obavezan si. Moraš i noći da obilaziš kad se prase i to. Ako treba nešto da se pomogne joj. Znate, tako da... Isplatljivo je. Za mene isplatljivo je sad. Drugi zašto neće da čuvaju, to ne bih mogu da mu kažem. Ja sam naučio to, recimo da evo preko sam i malo prije, tamo u Bosnu gore. Pokojni deda to čuvao, pokojni otac moj. Pa ja sam išao, evo, ko moj unuk od 7 godina. 6, tako sam bio, radio sam od male noge to. I to, tako da sam, meni je to, ja to volim, taj posao. Nije samo se ja bavim magus, imam ja i krave, koze, ovce. Sve smo mi to gore čuvali. I ja to volim i to nije težak posao za mene. I hoću to da prenesem na mog sina, nek se bavi i on sa tim. Kada bi bili bolji uslovi za odgajanje mangulica, njen opstanak ne bi bio ugrožen u Srbiji, što je danas slučaj, mada se održava u vidu pojedinačnih zapata. Interesovanje u Srbiji za proizvodima mangulice ohrabruje i daje nadu za njen opstanak. Međutim, postoji potreba da program njenog očuvanja bude ojačan, a da u Kačarevu Dušan ima veliko stado. Ako bude sreće u pregovorima sa jednim dedom iz Beograda, tu prema Skrobari, tamo ima jedna šuma, pa ću tu da najverovatnije da tu ogradim to i da čuvam tu jedno 50 krmača najmenje, tako da bi na veliko išao. Ako bude sreće, da Bog da to ide kako treba. Mangulica je jedna od tri preostale autohtone rase svinja u Srbiji, a njen status se označava kao ugroženo održiva. Mangulica se čuva na razne načine. Najbolje bi bilo, recimo, evo sad, kako sam ja to planirao tamo sa tim dedom da napravim ugovor i da, da recimo, ona da šeta i da se dohranjuje. Recimo, da je moj, ona ima onaj taj ovas, to sam donio seme od tuda još iz Bosne gore. To je puno, ima ovoga proteina. I recimo, beli kukuruz isto, to je domaći kukuruz, to ja isto sejem za njih i puno proteina ima. I tako da dajem to zdravu hranu i ja nemam uopšte uginuću od njih. I tako da sam mislio to tamo ako bude sreće, da to teram tamo i da se bavim sa tim. Recimo ako država nam da to po 10.000, to će biti dobro. Mogu za te pare da kupim hranu za njih, da platim i ljude što ja ne mogu da stignem, recimo da se čuva to tamo i da se pazi to i da vodi se računa tome da to ide kako treba. Posao s mangulicama je interesantan, a Dušanova poruka mlađima koji se teško opredeljuju za ovaj posao, tačnije ne žele da rade u svinjarstvu jer im to deluje prljavo, je jasna. Ima neki oće, ali najviše neće. Da. A ja bih preporučio ovim mlađima ljudima, recimo, da ne idu po kafiću i to, da se bave, recimo, sa tim, koji ja. Neka dođu kod mene, ja ću da im objasnim, ako mogu da im pomognem, recimo, da im dam krmaču suprasnu. Pa tako, recimo, oni nek pa prase, ja ću da im pomažem koliko mogu. Koji bi se bavio, ja, ko recimo da znam ko ljudi ima naši tu mladi u selu, koji bi se bavili sa tim, i vrednije ljudi, domaćini ljudi. I ja bi pozdravio i savjetovao bi da se i oni bave sa tim, da ima nas više. Recimo, evo ja sam tu, ja mislim u našoj opštini Pančevo da nema ni jedan u matična grla, nego jedini što sam ja. I nek se dođu i oni, da ću ja njima, krećemo krmaču, pa ću da im pomognem. Neka prase, neka čuvaju, šta treba, objasnit ću im kako treba, šta treba. Dušan Kondić, semangulica, ima i drugu stoku u dvorištu. Posvećen je stočarskoj proizvodnji jer je to oblast u kojoj ostvaruje najbolje agrarne rezultate. Imam tamo i krave, možete pogledati. Tamo neću da vas lažem. Mene zna mnogo ljudi tu i u selu i okolnim selima i po Pančevu i Vršcu i Bečeju i Novom Sadu. Evo bavimo se recimo sa tim, imamo ti kokošaka, imamo patke, imamo guske, imamo svega što treba za domaćinstvo, ima i nosilja kokoški, imamo tako i te krave, imamo tu, prodajemo i mleko ljudima i može da se živi ko će da radi, ko neće, može da se živi.
I tako, dok mnogi beže od mangulica zbog dugog perioda ishrane, Dušan je posvećen ovoj proizvodnji, tako da se može reći da u dušu poznaje uzgoj ove interesantne rase, koje je nažalost sve manje u južnobanatskim oborima, da ne kažemo da je u tragovima.